mi večerasi sponzora koji su učestvovali u svemu ovome, pa ćemo ih redom pročitati i prozvati. Evo, krećemo od Elita Hot. Nima. Dođe po svoju zahvalnicu, Siniša. Ja ne smijem, ja bih ga mene će ovaj. Tići. Bora, majke, nešto što je? Još jedan aplauz za Sinišu. Viva, pa ne pije više. Viva. Firma Standard Hobbies. Hajde, dobro, hajde. Pomeriti. Sljedeći je Jomini, firma Jomini. Sada pozovemo jednog gospodina Acu Pucara. Ovo dobijaš u nekakve panike svakog suverta. I 100 evra pridati. I sponzorstvo za put Sabra će. Glavni organizator je Gagić, inicijator i svega Gagić. Firma Tinta, gospodine, gledajte da se zahvališ. Arsenu Arčević. Sada ćemo da pozovemo Sinišu Romića. Lično Sinišu Romića. Ovo je lično. Da se zahvalim je ovom našem bendu večeras koji će me zabavljati. Šule Band, veliki aplauz. I da pozovemo gazdu ovog lokala koji nam je sve ovo omogućio i priuštio. Hrana je ovdje na bazi švedskog stola, pa svi da se posluže da priđu kod hrane. I ovdje imamo jednu ikonu s svetu trojeručicu, pa ko želi može da se upiše i ima tu da to